ti treba sebe i dobija mi izmed nepoznati duž tako blizu svemu, a tamo daleko naše reke ne idu do mora u tebi duša i divljina u meni dupa i dobrina. Nešto, dobroveče i dobrodošli u Lebane. Dobroveče, bolje vas našao. Vi u Lebanu niste prvi put, jel tako? Ovde ste već gostovali na, čini mi se, Teodora Fest. Da, ja mislim da je bilo još jednom ranije u ovoj istoj sali, ovde, u ovoj sali. To je bilo predno 20 godina, ja mislim. Možda i jače, otko znam. Ali u svakom slučaju nisam često bio tu, što mi je žao, naravno. Kakve utiske nosite od tada? Pa, sjajno malo mesto. Onako prosto čovjek da poželi da živi ovde, znaš. Ja volim ovako male sredine iz prostog razloga, zato što tu još uvek vladaju ti neki patrijarhalni, da kažem, odnosi koji u stvari su srž ovog naroda, u stvari. I nekako mi je to mnogo bliže, znaš, sva ta otuđenja na koje naiđeš kada se prolažeš kroz ova sva vremena, kroz što smo sve mi prošli i slični nama, nekako te podsete da u stvari ono što si, odakle si potekao i odakle si ponao nešto sa sobom, da je zapravo to jedino ostalo onako iskreno i tačno. Prema našim informacijama vi ćete uskoro posetiti opštinu Medveđe, je li tako? Da. Znate li tačan datum? Ja nemam pojma. Mislim, datum je koncert, ja stvarno ne znam, iz prostog razloga što to se bave ljudi sa tim. I onda i meni samo kažu tu ideš i kao... Šta ste nam i koje pesme pripremili za večeras? Koje su pesme na repertuaru s obzirom da imate kao... Nemam pojma, verovali ili ne. U svakom slučaju to ide ovako. Ja krenem nekako, a onda gledajući publiku otprilike biram pesme koje bi možda bile nekako najbliže njihovom raspoloženju, trenutnom raspoloženju. Jer ipak je ovo zabava, da se razumije. Ok, ima tu malo prostora i za poneku pesmu koja zahteva slušanje, ali to je poneka. I drugo, repertoar određuje prostor gde se svira. Ovo je ipak trg i na njemu mora da postoji jedna sasvim drugačija dimenzija nego što je ona dimenzija koja se odvija u sali. To prosto... ima sve, ovaj naš posao ima neke svoje zakonitosti i vrlo je važno pridržavati ih se. Kojom pesmom krećete, je li to uvek neka ista pesma? Ili... Ne. Ne znam da li je poznata kod vas, čujem te lepo kako dišeš, ako jeste onda ću početi sa njom, ako nije onda ću početi sa nekom drugom. A to ću videti, nemam pojma, vidjet ću sad šta ću da radim, ne znam, ja mislim svaki ovakav koncert je mnogo slobodniji nego kada je ceo bend, jer bend ima taj nekakvu, tu neku svoju režiju i onda se tu ne odstupa malo. Međutim, ovde može da se odstupi dosta iz prostog razloga zato što jednostavno ti situacija to dozvoljava i to je jedan drugačiji nivo i drugačiji kvalitet u stvari koji daje svirka kada se solo. Pre mesec dana izašao album novi. Mi smo ga dugo, dugo najavljivali i tek se sad pojavio pre nekih mesec dana, zove se U raju iznad oblaka. Čak smo i objavili spot, bio je pre jedno 20 dana, doživao je svoju reprizu na RTS-u i ostalim televizijama. Taj spot smo radili na Islandu, ne zato što smo želeli da budemo na Islandu, nego zato što je tako su se poklopile stvari. U suštini,